Dragi moji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Estradne vesti. Udobno se smestite i pogledajte šta je to naša ekipa pripremila za današnju emisiju. Miljenik mlađih generacija, Vojaž, uskoro će predstaviti novu pesmu koju je snimio za popularno filmsko ostvarenje Južni vetar. Lele, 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 muku što ne mate. Ale, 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 draga, znaš li što nema me? Zbog tebe, nikad nisam bio svoj. A zbog tebe, rana moja boli još. Popularni izvođač, Vojaž i reditelj filma Južni vetar iznenadili su svoje fanove novom objavom. Naime, Vojaž je u žiži interesovanja javnosti nakon što je prekinuo vezu sa Breskvicom. Međutim, ni on, ali ni oni nisu se oglašavali povodom toga u medijima. Na Vojaževom Instagram profilu često imamo prilike da vidimo da svojoj publici priprema velika iznenađenja kada je muzika u pitanju. Fotografija koja je itekako iznenadila sve jeste na profilu reditelja Miloša Avramovića. Reditelj je samim tim otkrio da je nova saradnja na pomolu i da ćemo imati prilike da u novoj sezoni Južnog vetra čujemo Vojaževu pesmu, a do tada nam ostaje jedino da se strpimo još malo. Zbog tebe ni na pola daha ne diše. Za tebe ja sam dosta, dosta morala da prećutim da bih ostala, a znam nećeš biti tu kad padne mraka ja. Sve Milan Topalović, zvani Topalko, je zajedno sa svojim bendom snimio pesmu Za svoju dušu. U pitanju je čuveni hit pod nazivom Čaše lomim. Kako zvuči njegova interpretacija, saznajte upravo sada. Čaše lomim, ruke mi krvave, oči mi suze. Iako se skoro godinu dana nije družio sa svojom publikom, toga nije sprečilo da sa offline recording bandom snimi pesmu Za svoju dušu. Naime, Topalko je nakon dužeg vremena objavio numeru pod nazivom Čaše lomim, koja opisuje jedan period njegovog boemskog života. Tim povodom pevač se pohvalio da je muzika njegov život, a dotakao se i toga šta narod oko njega radi kada pusti glas i lati se mikrofona. Muzikom se nikada nisam bavio da mi se isplati. Da sam tako gledao na posao, ne bih radio ono što volim, već bih zidao zgrade, recimo. Prestao sam da očekujem mnogo, samo radim po trenutnom osjećaju. Kada sam u nekoj kafani, retko naručujem pesme. Obično slušam ono što kolege pevaju po repertoaru, jer sam zato i došao na nečiju svirku, kako bih uživao. U vremenu kada je bilo normalno slomiti čašu, i ja sam razbio poneku, ali to je prošlo vreme. Sada lome jedino moji prijatelji čaše i tanjire kada zapevam samo za nas, odnosno u odabranom krugu prijatelja, izjavio je Topalko. A vi poslušajte kako zvuči kada Topalko lomi čaše. Čaše lomi. Hvala vam što ste i ovoga puta bili uz vašu DMSA televiziju. Nove priče očekuju vas već sutra. A do tada uživajte u našem muzičkom programu.